U petak, 24. oktobra, u sali Centra za turizam, kulturu i sport održana je donatorska priredba kao deo akcije Dom za Jovanu. Akciju je pokrenulo Udruženje Zajedno do svetlosti, a podržale su je sve institucije sa teritorije naše opštine, dok su priredbu pripremili učenici osnovne i srednje škole uz veliku pomoć svojih nastavnika i kulturno-umetničko društvo Svrljig. Teška situacija u kojoj živi Jovana Prvulović, devojka iz Drajnica, privukla je veliku pažnju medija, a nakon priče o njoj javio se veliki broj ljudi dobre volje i velikog srca spremnih da pomognu. Ova porodica živi u krajnje nehumanim uslovima, što posebno predstavlja problem sada kada su Jovani i njenom ocu neophodni adekvatni uslovi za oporavak nakon transplantacije bubrega. Ovo je svakako jedna od onih situacija koja nikog ne može ostaviti hladne glave, rekla je Tanja Lazarević, predstavnica Udruženja Zajedno do svetlosti. Ja se nadam da ćemo uskoro moći da obezbedimo Jovani pristojan dom gde bi mogla da se oporavi i da najjednostavnije nastavi svoj život kao svi njeni vršnjaci i kao svi mi pored nje. Naravno, i do sad smo pomagali, niz akcija su iza nas, pomagali smo Zorici, Ujedinjena seljačka stranka je i te kako pomogla i donirala svoje sredstva i čak je i svoje ljude uposlila kako bi pomogli. Upravo ćemo učiniti to i sada, nastavit ćemo sa ovakvim akcijama, nažalost nastavit ćemo, kažem, jer ima jako puno slučajeva gde stvarno treba pomoći i gde čovjek ne može ostati hladan i da gleda sve to mirne glave. Tanja Lazarević dodala je da se očekuje da će još tokom ove nedelje biti dovoljno sredstava za kupovinu kuće, kao i da će se nova kuća za Jovanu verovatno obezbediti u Drajincu, gde su oni i do sada živeli i gde imaju i manji imetak. Donatorskoj priredbi prisustvovala je i predsednica opštine Svrljig, Jelena Trifunović, koja je izrazila zadovoljstvo zbog velikog odziva Svrljižana, a deci koja su pripremala priredbu uputila je pohvale zbog iskazane humanosti. Večera smo videli koliko dece Svrljiga mogu da budu humana, što mi je izuzetno drago. Ovo je jedan program Dom za Jovanu, kako su ga ona nazvala, ali mi više liči onako deca deci, jer i Jovan je jedno veliko dete koje sticam okolnosti, takav je bio život, nije možda detinjstvo imala najsrećnije, tako da dok je trajao program stvarno rekla da je prijatno iznenađena i da je za nju bilo veliko iznenađenje. Možda nikada nije imala priliku da učestvuje u ovakvim manifestacijama i događajima, tako da je bilo drago što je to zbog nje i što je mogla da vidi. Od večeras, od sutra, nadam se već Jovana će moći da se useli u svoju novu kuću gde će imati mirnije i srećan život. Zahvaljujem se ovom prilikom svim donatorima, svim ljudima dobre volje i dobrog srca koji su izašli u susret i pomogli Jovani, a posebno sve to zahvaljujemo učenicima osnovne škole, Udruženju Zajedno do svetlosti, a posebno veliku zahvalnost učenicima srednje škole Dušan Tribunac Dragoš, koji su bili eto, motivi i motivacija za sve ovo dešavanje ovde. Tokom donatorske priredbe u sali Centra za turizam, kulturu i sport nije bilo praznih mesta. Svrljižani su i ovaj put položili ispit humanosti, što će svakako pomoći Jovani da uskoro dobije novi dom.